Pozdrav svima, dobrodošli konačno u giveaway za Mirana Mythical set. Sjećate se, znači, ukoliko ste gledali ovaj klip, znate da sam tokom klipa rekao da svi koji žele set, sve što treba da urade, to je da naprave neki komentar, da se jave za set, čisto da znam da želite da učestvujete. Ima ovde 13 komentara, ja sam već prošao kroz njih i našao sam dva koji se nisu javili za set, tako da ukupno imamo 11 učesnika. I evo ovde sam napravio jedan notepad u kome sam stavio kako je ovo bilo naređeno ovde po top komentarima. Znači išao sam od dozdo i stavljao sam od 1 do 11 kako sam naišao na vas koji ste se javili za njega. Tako da, dosta prost sistem, znate već, ukoliko ste pratili live-ove, kada sam delio setove, sve je to išlo vrlo lako i glatko, bez ikakve prevare i bez ičega. Znači, napravimo ovde listu, odemo na ovaj random.org site, imamo, kao što vidite, 11 maksimalnih učesnika, minimum 1, tako da svaki broj od 1 do 11 može biti izvučen i ne ostaje mi ništa drugo osim da krenem na generate i vidjet ćemo već ko će dobiti ovaj set. Nije to uopšte na meni da odlučim. Idemo, 3, 2, 1, bom! Broj 1 je dobio set, a to je JXJXJX ili uzvičnik. Samo da budem siguran da ovo nije ubagovano, kliknut ćemo još jednom na generate. Dobro, menja se broj. Ok, sljedeći broj 4, ko bi to bio? Super Smap. Eto. Naravno, broj 1 je dobio set. Jer sam išao, kao što rekoh, po ovim top komentima. Inače, da sam išao po newest first, onda bi pobednik bio Zika Games, jer se on prvi javio. A ovaj JX se javio negde gore pred kraj. U svakom slučaju, ukoliko se JX ne javi za neko vreme, 24 sata, ne znam koliko ja da mu dam vremena, onda ćemo da ponovimo giveaway pa ćemo da damo nekom ko je aktivan. Takođe, ne bi bilo loše, odnosno da ne kažem obavezno, da svi koji žele da učestvuju u giveawayu da se priključe na ProGamers Srb Steam grupi, jer gledat ću da ukoliko učestvujete u giveawayu i osvojite ga, da budete član ove Steam grupe. To je jedan jedini uslov koji tražim i ništa više, tako da prvenstveno ću da gledam da li ste član ili ne da bi ste učestvovali u giveawayu i prednost će imati naravno oni koji su članovi. Tako da link je u opisu klipa, bit će verovatno kao i u svakom klipu, samo što retko ko gleda te linkove, znači imate na show more, bang, evo ga Steam grup, pojavi se tu i odete tamo i pridružite se. Tako da to je to što se tiče Miraninog seta, a imamo još jedan klip, ovaj zadnji koji sam izbacio, gde imamo još jedan za Invokera set. Također možete da odete da učestvujete, bit će na istu šemu rađen giveaway i to bi bilo to od mene. Eto, čestitam ovom pobedniku i javi se što pre. Znači, ako imaš problema da me kontaktiraš, vrlo lako možeš da me nađeš u ovoj grupi gde sam ja administrator. Evo vidiš, tap, klikneš tu, odeš, aduješ me i to je to, dobijaš Miranin set. Već danas može da se traduje, tako da evo, eto već danas možeš da igraš sa novim Mirana Mythical setom. Toliko za ovaj video i vidimo se uskoro. Goodbye.